Dragi Partizanovci, veliki pozdrav i dobrodošli u još jednu epizodu Partizanovog podcasta. Moje ime je Ognjen Radosavljević, a sa mnom je ljubimac grobara Nemanja Miletić. Dobrodošao u Partizanov podcast. Hvala puno, bolje da slušao. Odmah na početku te pitam, naravno, pratiš svoj Partizan, čuješ te sa saigračima? Jeste, bukvalno kao da sam ovde, nonstop sam u kontaktu sa njima. Imamo zajedničku grupu i evo, bukvalno meni je kuća 5 minuta odavde i što se kaže, već sam dosadan, svaki drugi dan sam ovde, ali stvarno lepo osjećaj kad ih vidim sve na okupu i trenere i sa svima koji sam bio i ostali smo u dobrim kontaktima, tako da eto. A zaista nedostaješ i navijačima, eto da se prisjetimo za početak nečega što je bilo najskorije, a to je jedan komentar koji je odneo pobedu nakon derbija. Bukari jak igrač, ali u novinama. I zaista, fudbal se ne igra u novinama, fudbal se ne igra tako što se daju podcenjivačke izjave pred večiti derbi. Pa jeste, onako, ja sam se, stvarno sam se začudio da, mislim, ajde opet, to sam i rekao, nismo svi isti, ali ja nikad neću razumeti da nešto prilike me se tako, tako priča i baš sam se onako malo iznenadio i možeš se reći i iznervirao. Kad neko tako, pogotovo nebitno, znači koga god da igraš, mislim da ne bi trebalo tako da izane protiv Partizana da izjaviš tako nešto. Tako da sam, to je bilo jače od mene, ja sam morao da stavim taj komentar, da, jer stvarno me zabolelo me je to što priča i to je neko, eto mogu reći slobodno, nepoštovanje prema Partizanu. Ja protiv koga god da igram, ja volim da poštujem protivnika bez obzira da li je to neko, da li je lupam, eto igra se neko protiv Manchestera, da li je Manchester, da li je neki najmanji tim ovde na Kipru. Ja stvarno poštujem sve klubove, tako da baš se sve jednom kažem, još jednom sam se iznenadio, ne mogu da veram da eto, to su sve profesionalci koji eto, imaju velike karijere i da tako nešto izjave i bukvalno negde u sebi sam se nadao i negde sam možda i znao da će to da se okrene na našu stranu, jer obično se tako to dešava. Upravo tako, a čuješ se naravno sa takim i sa ostalima, da li ih je možda to negde dodatno i motivisalo pred sam derbi? Pa ja mislim da iskreno jeste, jer mislim da ovo nije bio prvi put da se to dešava, dešavalo su nekim još derbima gde isto tako su bile neke izjave i obično tako završi na drugu stranu, tako da sigurno da je to bio motiv i na kraju da to bila je, što kaže, slatka pobeda. I u derbima zaista nije često važno ni koji je tim skuplji, koji je tim možda u boljoj formi i dok si ti igrao derbije, zaista ste više puta pokazali da ste gazde pre svega u Humskoj, jer dešavalo se da čini mi se dva derbija već ti rival čak ni ne uputi šut u okvir gola Partizana. Pa jeste, to je pogotovo u tom derbi, to nikad, bukvalno ja iskreno mislim i omladinci da igraju za jedne, a ovamo da igraju svi, što se kaže, standardni, svi stranci, mislim da opet ne bi bilo velike razlike, jer to je kao što si rekao, to je derbi, velika utakmica, tako da to nikad, dešavalo se dosta puta da i s jedne i s druge strane kaza bit će 3-0, bit će 5-0, bit će, to je stvarno, nije realno što tako pričaju, jer obično taj derbi presude, to neke, što se kaže, sitnice, jer je eto, veliki pritisak i zato što dosta ljudi očekuje dobar fudbal, ali pre svega baš zbog toga veliki je ulog, zna se šta je derbi i dosta puta možda nije lepo za gledanje, ali na kraju krajeva opet se gleda rezultat samo i to je to. Upravo tako, sve oči su taj dan uprte u vas, cele fudbalske Srbije i negde i srce često presudi ko uđe tvrđe, ko uđe snažnije. Bilo je momenata kada si i davio protivničke fudbalere, ali si između oslog i zbog takvih stvari postao zaista ljubimac grobar. Pa, mislim, to je sve u žaru borbe, jer ja stvarno sam, poznavajući me, ne volim ja da se hvalim, ali poznavajući me, svi oko mene znaju da stvarno ne volim da izgubim ni na treningu, ni na utakmici. Pokušavam da dajem svoj maksimum, možda to po neki put nije ni dovoljno, ali kao što si rekao, ja volim da se trudim i tako eto, neke situacije na terenu možda i nisu lepe, možda meni ne priliče, ali jednostavno ta žar za pobedom i eto, donese tako neke situacije gde
je možda, što ja kažem, možda i nisu lepe za oko, ali eto šta se radi, ja sam takav i ono, ne mogu da se promeni. Kada se prisjećamo nekih momenata koji su obeležili tvoju karijeru u Partizanu, sigurno da je jedan od njih gol protiv Moldea. Puno je Partizan u prethodnih, da kažemo, 10 godina imao utakmica koje su visile na ovu ili na onu stranu, ali definitivno da je taj gol protiv Moldea bilo nešto što je u tom trenutku mnogo značilo i fudbalskom klubu kao celini, ulazak u Evropu, igranje evropskog takmičenja, a verujem i tebi i saigrače. Pa jest sigurno i dan danas se prisjećam tog gola, to je možda jedno od najlepših trenutaka, mogu reći sigurno, u mom životu. Pogotovo što ako uzmem u obzir sve te pripreme i stanje u klubu i svašta nešto što se dešavalo, stvarno je bilo mnogo teško, ali na kraju smo se stvarno držali svi zajedno i eto, pogotovo poslije te prve utakmice gdje je bilo 1-1 u Beogradu, veliki pritisak bio što se tiče i financija i kluba i bukvalno svega. I eto, hvala Bogu, tom 70 i nekom minuti se to desilo. Eto, bukvalno sve što smo nacrtali na papiru, tako je odrađeno i sve je ispalo fenomenalno. I tu noć, bukvalno nikad neću da zaboravim, čini mi se tu noć odmah poslije utakmice išao na aerodrom, stigli u Beograd, ja uopšte nisam spavao, koliko sad dobio milijardu poruka i bukvalno svi živi su pričali o tome i eto, ušli smo u grupnu fazu Lige Evrope, čini mi se, i sve što se kaže krenulo je što se tiče financija i stanje u klubu, sve bukvalno je bilo stvarno perfektno što se kaže. Nagrada je stigla i u vidu Manchester Uniteda, jer eto, verujem da je velika čast igrati protiv takvog kluba, ne samo igrati, već i pokazati da ste i tekako mogli tih godina da se nosite sa njima, pogotovo se u Hulskoj to videlo, gde je, čini mi se, čak posle tvog udarca glavom protivnički igrač igrao rukom, ipak yes, nismo dobili taj penal, da je tad bilo vara, verovatno bi Partizan eto imao priliku i da izjednači, na kraju možda i da preokrene protiv velikog Manchester Uniteda. Pa jest, kao što to biva kad igramo uvijek protiv Manchestera, opet mislim da, obzirom kad uporedite Manchester i Partizan, on je na većem nekom nivou kao klub, ali verovatno i zbog toga je, bar ja kako mislim, sudija sudio, što je normalno, ja mislim, na njihovu stranu. I baš zbog toga mislim da ta situacija koja je bila sa rukom, mislim da je bilo njihov foris da bi bez obzira, mislim da bi sudio odmah penal, tako da, a što se tiče te ekipe, tad kad smo bili kod Save Miloševića, to je bila stvarno jedna neverovatna ekipa i neverovatna hemija igrača, gdje, opet kažem, stvarno se sećam tog perioda i ti kažeš protiv Manchestera igrati, možda gledaš ga možda samo na TV-u, a ne kamoli da igraš protiv nje, tako da, eto, meni se posrećilo, evo, i prošle godine, da igram protiv njih, tako da dolazili su ovdje, tako da stvarno jedno lepo iskustvo. A kada se setimo Manchestera u gostima, ja sam eto i bio na toj utakmici tada kao student, ono je bilo toliko brzo, takva podloga je da ja nisam sa tribina mogao da ispratim, ja mogu da zamislim kako je bilo vama na terenu. Jeste, mnogo, mnogo čudno, pogotovo eto, čuveni Old Trafford, bukvalno kada smo imali trening pred utakmicu, videli smo koliko je sve totalno drugačije, bukvalno totalno drugačije. Sećam se jednom, ne znam ko je uklizao, bukvalno nije mogao 5 metara da se zaustavi, koliko je bilo klizavo i mislim, nije nam to neki alibi, ali stvarno je bilo ono, sve je drugačije, sve je to na nekom drugom nivou, ali opet, još jednom kažem, veliko zadovoljstvo igrati tamo. I pesma koja je možda obeležila Ćelovi je bolji od Pogbe, pevalo se tih dana u Funskoj. Jeste, to je se kaže, i dan danas mi neki navijači šalju to i skoro je bilo, nije baš skoro, ali da kažem pre 2-3 godine kad sam bio u Partizanu, sjeća se, to mi je isto jedan od možda lepših osjećaja koje sam osjetio. Nisam znao kako da se ponašam kad sam bio hali Aleksandar Nikolić kad je igrao Partizan, svi su počeli to da pevaju i ja sam bio sa Pavlišom devojkom. Ona me bunula u ustani, pozdje, ja sam se toliko izgubio, nisam znao kao pevaju svi, ja još nisam mogao da shvatim da to oni pevaju meni. I
stvarno, eto, hvala im od srca što su, eto da kažem, izmenili tu pesmu i ovaj, posvetili je meni. Stvarno veliko zadovoljstvo mi je to, možda niko nikad ne doživi. Ja sam stvarno doživio toliko lepih trenutaka do Partizanu da se bukvalno svaki dan se sećam toga. I lepo mi je da se sećam. Boga mi, sada smo se prisetili nekih jako lepih utakmica. Međutim, moramo jedne košmarne noći u Holandiji. Ja se izvinjavam i tebi i gledaocima što se uopšte prisećamo toga. Pokušavamo svi to godinama da zaboravimo, ali eto, bilo je prosto neverovatno. Pa, kao što se kaže, to se možda desi jednom u životu ili nikad. To je nešto neobjašnjivo da svi za dva minuta primili takva dva gola gde nas je toliko malo delilo do prolaska i bukvalno to čovjek da ne doživi, to ne može. Ja sa moje strane, kada pričam o tome, mnogo je teško i bukvalno dođeš da pomisliš na najgore moguće stvari, ovaj, da uradiš sebi ili ne znam, toliko loših stvari ti prođe kroz glavu što se to desilo, što baš nama. Ali opet kažem, to je verovatno se desi takva utakmica jednom u životu i nikad više. I mislim, meni se nije desilo, kažem, svakog igrača, eto, desila se Partizanu protiv, sećam se, protiv Augsburga i tu sam utakmicu gledao, ali do negde moramo da se pomerimo, to je sve fudbal i to će verovatno da se dešava mnoštvo. I to je Partizan, zaista. Partizanu su se prečesto dešavale takve stvari, naravno bilo je onih pozitivnih, bilo je neverovatnih preokreta, da se nećemo sada svega kroz istoriju, ali eto, to znači biti navijač Partizana, jest, nije uvek lako, ali uvek lepo. Baš tako, još jednom kažem, toliko koliko je lepo kada ti ide sve, kada su ti sva vrata otvorena, kada ide sve ti je lepo, a toliko je mnogo teško kada ne ide i naravno to ne može svako da opiše i kako da kažem, ovaj, mnogo je teško i treba imati glavu iskreno za klub kakav je Partizan. Pošto stvarno, kad je lepo, onda je svima lako. I svima je, svi se smeju, svi je lepo, ali kada je teško, onda je baš teško. Možda i mnogo više teže nego kad je lepo. Još jedna rečenica koja, po mom mišljenju, simbolizuje ljubav prema Partizanu je: neću Mesija, hoću mog Nemanju. Malog Dučija. Jeste, to je, još jedno kažem, toliko stvari mi se izdešavalo u Partizanu da bukvalno imam oči kao da sam tamo bio, kao da sam Partizan bio 10 godina. Toliko stvari da je to stvarno neverovatno. Eto, taj Duki, eto, Bog dušu da mu da oprosti, ovaj, što se sećamo, eto, njega i stvarno često čujem se dan danas sa njegovim ocem. Tako da težak trenutak tad, ne samo za... Ja sam ga nekako ovako prihvatio srcu kao da mi je brat i kada se to desilo, stvarno sam bio ono, što se kaže, kao da mi je neko moj rođeni preminuo, tako da je mnogo teško, ovaj, ali eto, naravno, što se kaže, vjerovatno to sve prati od ozgo i baš onako emotivno sve to, da se ne vraćam sad da pričam od samog trenutka kada sam izašao sa stadiona i kada me neko pitao, sećam se taj njegov glas, ja možemo da se slikamo i bukvalno od tada je krenula ta neka naša ljubav i od tada je on samo mene i nikog više bukvalno. I tako smo se, ovaj, sad mi drhti glas malo kad pričam, ali ovaj, što se kaže, eto, i lepih i ružnih trenutaka, ali što se kaže, sve je to život, nažalost. Desilo se baš na utakmici nakon njegove smrti da postigneš gol i da eto imaš priliku da mu odaš posljednju počast, kao da je neko od ozgo to se udesio. Pa, što se kaže, bio je baš vlada iza gola, ovaj, on je rekao ima Boga, tako da nije to ništa slučajno. Ja sam pre utakmice obukao tu majicu jer kao da sam pomalo znao, da bio sam siguran da ću ja baš da postignem gol. Tad sam baš igrao desnog beka i ja da se nađem jedan za golmanom, baš je bilo ono neverovatno. I eto, hvala Gospodu Bogu što se tako desilo, eto što sam bar na neki način posvetio taj gol. Kada pričamo o duhu grobarstva i Partizana, čini se da ga trenutno u ekipi ima dosta. I u stručnom štabu i među igračima. Prijatelj si sa Takijem i sa
i sa ostalima. Da li je to možda negde recept za uspeh? Pa sigurno da jeste. Znate, imate puno primjera gde dovedete dosta igrača dobrih, ali nije nešto to. Tako da mora da postoji hemija, mora da postoji, što kaže, pre svega drugarstvo. I to ove godine mislim da stvarno ne manjka i vidim kako se druže, vidim kako su ovo, što kaže, svi kao jedan od igrača do stručnog štaba. Evo sad vidim da tu i Mare Jovanić i dobro Dukija, već non stop se čujem sa njim, tako da to su sve partizanoci koji bukvalno sve daju za Partizan i to je sigurno recept stoje ove sezone, da kažemo, eto, nije to puno, ali opet jedan bod smo ispred Zvezde, što je stvarno veliki rezultat i naravno treba da tek prvo poluvreme treba da se nastavi isto ovako i iskreno mislim da imamo baš lepe i dobre šanse da konačno na to uzmemo titulu. Misliš da bi mogla to da bude konačna? Pa ja se nadam da, gledajući sve ovako sa strane i se kaže, bukvalno ja ih znam sve, bukvalno, što se kaže, baš ih dobro znam, ne samo sa njima što sam igrao tak iz Čeka, nego stvarno svi oni, evo, znam i ovog dečka, tako da dosta njih su tu i stvarno znam kako dišu kolijeni, znam kako razmišljaju, znam kako da i sve od sebe za Partizan. Kako su ti delovale utakmice Partizana? Verujem da si ih pratio ove polusezone. Bilo je neverovatnih preokreta. Delo je da se još uvek te kockice slažu, ali u nekim momentima, eto, bilo je i ti golova u 95. 96. minutu, recimo gol koji je Ilke postigao posle Mustafe Hasanagića. Opet neke nebeske sile kao da malo poguraju kada treba. Jeste, kad sam vidio taj gol i kad sam vidio gol kada je postigao, bufalno dva identična gola i baš na istoj strani sve, znači, baš nevjerojatno što ti kažeš, ništa, ostaje nam samo da verujemo i da ostane ovako, da svi momci budu zdravi, što je najbitnije, da budu svi na oprepu, da se drže zajedno, naravno, što se kaže, da budu tim i stvarno mislim da će ove sezone, ja se nadam i stvarno bih voleo, mislim da to zaslužili švijeli momci koji su ovde, mislim da zaslužili da uzmu. Stigao nam je novi igrač Goh i moramo da uporedimo logično sa Sanom negde i po tvom mišljenju na koji način najbolje uvesti takvog momka koji ne zna jezik, koji ne zna ni engleski sasvim dobro, kao što ni Asano nije znao, koji možda dolazi skroz drugog podneblje kulture, ali na koji način ga je to prihvatiti i ubaciti u njega taj grobarski duh? A ja mislim da je najbitnije bukvalno da se on osjeća kao da je kod kuće, da nijednog trenutka da li ću da sedem tamo sa njima na kafu, da li će ovo, nego bukvalno, baš pričam te sezone kad je bio Savan Ulašić, bukvalno nečitno je tvoj igrač sedi tamo, ja idem da sedem, ako je on tu, ja idem da sedem pokoj kafu, nismo birali društvo. Tako da mislim da je to mnogo bitno kada dođe neki novi igrač da se odmah osjeća, lepo i da se osjeća kao da je tu neki duži vremenski period, jer svaka adaptacija u novom klubu je, ako te igrači ne prihvate, stvarno može da bude teška i može, poneki put možeš da čekaš igrača po 6 meseci dok ne dođe na svoje. Tako da mislim da je to najbitnije, a Sano se stvarno lepo uklopio pre svega zato što je stvarno, to moram da kažem, jedan od većih profesionalaca koje sam ja video i sa takvim igračima je lako, što se kaže, primiti ga u društvo i u sve kad vidiš da poštuje sve redom, tako da mislim da je to isti mentalitet, tako da mislim da neće da bude problem ni sa Bo. Moramo spomenemo i ovog momka što ti je prišao i poljubio te. Kažu da je glavni u slačionici i da sa njim nema zezanja, a verujem da tako i treba da bude. Šef Dulje isticao više puta koliko mu znači Takijeva pomoć. Pa jest, ja sam metao igran sličeva sa Takijem igrao i znamo se baš dugo se znamo i zna njegov kvalitet, tako da jednostavno mora tako kad se zezal se, kad se radi se i stvarno tako i treba da bude. I slačionici kad je ozbiljnost, onda mora bez da bude ozbiljnost, tako da mislim da to ima on sve i pre svega u kvalitetu i ne da pričam jer svi znaju kakav on kvalitet posjeduje i mislim da kao ličnost, da ima karakter i da
to svoje znanje, što se kaže, ovaj, prenosi na druge, što se i vidi. Tako da, ništa, ne bih trošio reći o njemu. Biće izuzetno zanimljivo na proleće, velika borba, opet na mnoge stvari ne možemo da utičemo, vidjet ćemo šta će biti, ti si imao prilike, eto, da igraš u tom derbiju kad je bilo ono pitanje da li je lopta prešla liniju, da li nije prešla liniju. Često su se, nažalost, takve stvari dešavale, sećamo se 2017. kad je lopta pola metra prešla. Ajde, sad ima te VAR tehnologije, pa da kažemo da očekujemo da će sve biti kako treba. Pa ja mislim da da, nadam se. Jedino šta bih ja voleo da promenim, na primjer, ovdje na primjer svaki derbi sudi stranac. Tako da meni se to mnogo sviđa i kogo da dođe sa strane njega ne zanima koje si boja, koje si šta on sudi, kao da je došao do sveta neutralan, i to mi se mnogo sviđa. Ovdje svaka utakmica, što kažu, sam 10% stranaca sudi, tako da je zato je liga mnogo zanimljiva, svaki godin neko drugi svoji šampionat, tako da mislim da ja bih volio da se to jednog dana desi u Srbiji, da više ne bude te priče o suđenju, i pošto mi o svemu pričamo, o najmanje pričamo o fudbalu. Da. Nažalost, što mislim da je totalno pogrešno, i eto, ja se nadam, ali mislim da smo krenuli u dobrom smjeru. Eto, krenuli smo sa tim VAR-om, ko zna, možda je to u narednom periodu i se i to desi, tako da nadamo se najbolje. Kako ti se čini kombinacija Nathol za Hid? Navijači su zaista oduševljeni kako to deluje. Kažu kao Čavi i Nijest. Jeste. Ja sam na primjer ovdje i na ekipu čuo za njega. Baš su dosta njih pitali kako je sad u Partizanu, kako ja sam baš pratio i video sam da stvarno, što se kaže, ne zna se ko je bolje njih dvojice, tako da vidim da baš lepo funkcionišu i jednostavno vidio sam da je stvarno majstor. Što se kaže, tako da mislim da Partizan ima, se kaže, ozbiljan skuad i ozbiljni igrač. Kapitan Sveta Marković izrastao zaista ozbiljnog igrača i ponaša se kapitanski i na terenu, deluje vrlo autoritativno. Jeste. Sa Svetom isto imam stvarno izvanredan odnos, igrali smo dosta puta zajedno i čujemo se to povremeno, ne toliko često, znate sami kad se to futbalski putevi raziđu, ali evo, na primjer, i kad se vidimo ovako kao da sednemo, ispričamo se, ja njega stvarno poštujem, veliki radnik, od kad znam za njega, bukvalno znam da je veliki radnik. Možda nije imao malo sreće, ali u nekom prethodnom periodu, što se tiče tih klubova i to, ali mislim da je sad na pravom putu. Nešto samo bi on poručio, da nastavi tako, i mislim da neće biti problema, jer stvarno mislim da zasluže da se nađe kao što je otišao Mihajlov, tako da pred njim je, ja mislim, lepa karijera. Za kraj bih ti negde pitao kakva je situacija kod tebe, kako je generalno na Kipru, deluje vrlo kompetitivno ovo takmičenje. Ja sam juče imao priliku, išao sam da gledam Anortozis, gde su svi negde očekivali da će Anortozis pobediti Doksu, koja je poslednji plasiran vrlo lako, na kraju je Trujić tamo postigao gol, na kraju su odneli pobedu 0-2 i Omonija je izgubila. Vrlo interesantno, i čini mi se da je mnogo zanimljivije kada ima 6-7 timova koji se ravnopravno bore za titulu. Jest, stvarno, ja iskreno i pre nego što sam došao ovdje nisam očekivao tako, mislio sam Apo ili Omonija i možda još jedan klub, i to je to. Kad sam vidio, koliko sam putao sa Acom Jovanovićem, kad su oni pre dve godine osvojili titulu, oni su pre play-offa imali, čini mi se, 15 bodova razlike, i u play-offu imaju još 10 utakmica. I oni su završili samo sa bodom prednosti, tako da bukvalno ovdje stvarno imaju 6-7 klubova gdje imaju svi navijače, gdje naravno Apoel i Omonija su najveći klubovi sa najviše titula, ali mnogo je zanimljivo i ima dosta, pogotovo sada posle ovih ratova, dosta Rusa i Belorusa su došli ovdje i počule mnogo da se ulaže u fudbal. Eto, na primjer Aris i Pafos, gdje lupam, do pre 3 godine nisu bili uopšte nikakvi klubovi, niti klubovi s tradicijom. Na primjer, prošle godine Aris osvojio titulu, tako da, što kaže, kad imaš pare, onda lovu, onda dovedu baš dobre igrače. Eto, jedan Kukorin koji je ozbiljno, on igra u Arisu, tako da baš je zanimljiva liga. Jedan Čak je igra u Arisu. Čak je u Arisu, tako da oni su mnogo jaki.
Tako da, mnogo je zanimljiva liga, što se meni mnogo sviđa i nije ono, imaš dva kluba i samo se menjaju ko će da osvoji titulu, nego ovde bukvalno se za zadnjih 4-5 godina svi su različiti, sve različiti su osvajali titule, tako da mnogo zanimljivo i eto, voleo bi stvarno da se to, eto, da se to desi u Srbiji, da ima 5-6 klubova, jer mislim da bi mnogo bilo zanimljivo. Mimo, na primjer, 4-5 utakmica do kraja prvenstva i, na primjer, u play-offu imate 10 utakmica, jednu kuću, jednu na strani. I to je bukvalno svaki vikend je derbi. I mnogo je zanimljivo i bukvalno do posljednja dva kola ne znaš ko je šampion. Tako da, stvarno je zanimljivo i što kaže, lepo mi je, tu imam već 6 mjeseci ugovora, vidjet ćemo, ne volim da planiram, uživam, lepo mi je, tako da, to je to. Želim ti puno sreće i hvala ti zaista što si bio gost Partizanovog podcasta. Verujem da su te se navijači Partizana puno uželjeli da te čuju i vide. Ništa, ovom priliku bih voleo da ih, eto, i želeo da ih pozdravim sve i voleo bih stvarno da, eto, da podržavaju ove momke što više mogu, jer mislim da imaju kvalitet i mislim da imaju potencijal i eto, da će Bog da se svi zajedno radujemo, što se kaže, maju i ko ne sa duplom krunom, eto, bar sa titulom. Bar sa titulom, mislim da se niko ne bi žalio. Da. Hvala ti puno i vidimo se. Svako dobro. Dragi Partizanovci, bio je to Nemanja Miletić. Hvala vam što ste pratili još jedan Partizanov podcast. Veliki pozdrav sa Kipra.